007, javlja se na dužnost. Opa! Stigao Novi Zagor. Je li Pejderu, kad ćeš ti da nađeš devojku? 317, prijem. Tanja, pređemo na trojku. Evo ga je tvoj derp. Žene su čudesni bići. Majstore, mi žurimo, ali možemo malo brže. Samo pazite, ma nisvali kad se sediš. Nećemo. Šta on to radi? Brate, loka luđerica. Ne bre, železnik. Šta vam je ovo? To je balans staklo. Ovaj se plavira pred rivama gaviti. Molim? A sviđa ti se priča. Sti bre normalna. Gospodjo, moramo da sačekamo da nam muž uđe u gepek. Kaka jebe, on mi ovo i napravio. Palati bre! Deda, molim te, vozi. Crveno je. Ma ko je crveno, ta reklama, vozi tamo, oteli su mi deti. Tik, tak, tik, tak. Majstore, da mogu na kamion! Dime me, budalo pijena! Pa nisam pija, čeko! Vozi, vozi! Basta, enough news! Vozi! Šta se dešava? Pređi nazad, nazad! Kad si kao ninja? Koči si so! Božan krov! Jaaa! Ujebote!